po dana za Srbin Info govori Milan Domanović, jedan od osnivača pokreta oslobođenje, bivši operativac uprave kriminalističke policije. Gospodin Domanović, hvala vam tome što govorite za Srbin Info. Hvala vam. Tema našeg današnjeg razgovora je akcija koju sprovodi vaš pokret. Akcija je vezana za nalepnice sa likom Aleksandra Vučića na koje opiše izdanik. Vi ste rekli da ćete da oštampate milion nalepnice, ćete polepiti po Srbiji. Dokle ste stigli? Ja ne mogu da otkrivam tačno dokle smo stigli, ali će milion nalepnica biti, a verovatno i više, kolika je potražnja. Ja bih prvo da kažem kako smo došli uopšte do ove akcije. Dakle, 24. marta, na dan kada je pokrenuto bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine, mi smo hteli da jednu akciju, malu akciju izvedemo tako što smo nas osam ukupno hteli da na dva nadvožnjaka na Novom Beogradu okačimo transparente na kojima jasno stoji ono što mi hoćemo u stvari jasno da kažemo. A to je da Aleksandar Vučić, neko ko je 1999. bio oštar protivnik NATO pakta, onda je postao ono što je danas, a to je izdajnik. Dakle, evo, samo na ovoj nalepnici možete da vidite s kim je on prijatelj. Dakle, to su ljudi koje je on i njegova vlast tada, koja je uvela ovu zemlju u takve sukobe, osudila na 20 godina zatvora za najteža krivična dela, a onda smo posle desetinu godina, odnosno deset i nešto godina, postali veliki prijatelji, čak i saradnici, odnosno neko ko njega sponzoriše, ko njega podržava u međunarodnim odnosima i ko podržava njegovu ovakvu nakaradnu vlast. I mi smo hteli da stavimo četiri transparenta, policija, odnosno organi, to jest pojedine službe su odreagovali, tako da smo mi sprečeni da to uradimo. Nama dvojici, Nikoli Kosović i meni, su pisane prekršajne prijave, ali su angažovane za tu akciju čak tri službe, odnosno komunalna policija, regularna policija, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova i čak i Bezbednosna informativna agencija, da se mi sprečimo o tome. Tada smo mi obećali Aleksandru Vučiću, dakle to je pre samo koliko nedelja, da ćemo polepiti Srbiju sa njegovim likom gde piše izdajnik, i to se danas dešava u Srbiji. Dakle, mi imamo izuzetno veliku potražnju za ovim nalepnicama. Svakog dana nam se javlja nevjerovatan broj ljudi iz svih mesta praktično. Mi imamo mapu gde obeležavamo, ne postoji mesto ili čak i selo. Dakle, nam se ne javljaju ljudi koji žele da okače ovo i da pokažu šta stvarno misle o Aleksandru Vučiću. Dakle, Aleksandru Vučiću da je izdajnik misle ne samo slobodno misleći ljudi u Srbiji, nego i oni koji su njegovi stranci. Dakle, oni koji su naterani da budu u Srpskoj naprednoj stranci i da rade, da bi prehranili porodicu, oni moraju da budu u Srpskoj naprednoj stranci. I tako i oni se javljaju i hoće da lepe, verovatno tajno, da lepe ove nalepnice. Ono što je bitno, što mi ovim hoćemo da pokažemo, kad kažemo Aleksandru Vučiću da je izdajnik, mi znamo da to njega izuzetno nervira, mi ne kažemo da je on izdajnik samo zbog Kosova, on jeste prevashodno zbog toga, ali on je izdajnik zato što danas prodaje srpsku zemlju strancima, što je prodavao i što ako ostane na vlasti će prodati srpsku zemlju, odnosno našu zemlju će prodati strancima, bilo za rudnike kao rudnik litijuma, odnosno Rio Tintu, bilo za Linglong, praktično uništiće ovu zemlju. Zato i postoje ovoliki broj ljudi koji se budi zbog katastrofalne ekološke situacije u Srbiji. Tek će biti katastrofalna ako Aleksandar Vučić ostane na vlasti. Dakle, on je kriminalac i izdajnik zato što ne poštuje ni jedan jedini zakonski propis u ovoj državi. Čovek koji, za koga zakoni ne važe, i za Srpsku naprednu stranku koja je mafijaška organizacija za koju zakoni ne važe. Zakoni važe za sve nas, ali ne važe za njih, ali mi ćemo mu pokazati da je on stvarno izdajnik. I ova akcija je tek početak onoga što će biti u stvari kraj, to je njegov pad sa vlasti, i on može da zna da će ovo biti njegova slika i u zatvoru, jer on mora da završi u zatvoru. On nije običan predsednik kao što su bili drugi, on je čovek koji je kriminalizovao apsolutno ovu državu i za to će morati da odgovara. Takođe, kažem, mi smo pokrenuli tu akciju, mnogo ljudi nam se javlja, dolazi da uzimate nalepnice, ali mi im prevashodno šaljemo, naravno, poštom ili nekim drugim sredstvima i već posle... Pa ne, hoću da kažem samo ovo, već posle nekoliko dana
smo imali situaciju da se otvaraju koverte koje smo mi poslali, na kojima jasno piše pokret oslobođenje. Dakle, ovo je ono što mi mislimo, ovo je sloboda i pravo na mišljenje u jednoj normalnoj državi. Pa otvarali su koverte, dakle, mi imamo dokaze, dakle, da su otvorili koverte i da je prazan koverat otvoren, stigao čoveku, a bilo je poslato ne znam koliko stotina nalepnica. Dakle, to je direktno kršenje člana 41 Ustava Republike Srbije, dakle, nepovredivost tajne pisama. Tamo lepo stoji da pismo može da se povredi, odnosno tajnost pisma može da se povredi, ali samo u slučaju ako to naredi sud, iako se radi o krivičnom delu. Dakle, sud nije mogao da naredi da se ovo uništi, dakle, ovo je u smislu, ako Aleksandar misli, Vučić misli da nije izdajnik, ovo je samo vređanje Aleksandra Vučića i za to se ide po privatnoj tužbi. Dakle, Aleksandra i Vučiću, ako smeš ti privatno nas tuži da dokažeš svoju nevinost, da nisi izdajnik, a mi ćemo da dokažemo svakako da si ti izdajnik. Aleksandar Vučić će upotrebiti sve što ima, dakle, oni su nam već tamo gde su naši simpatizeri, odnosno naši prijatelji, ne simpatizeri, već lepili te nalepnice, došli smo do toga da su te nalepnice skidane, odnosno da su cepane, ali mi im obećavamo da ćemo na svaku nalepnicu koju oni pocepaju da nalepimo još 100 novih. Svi koji žele da dobiju ove nalepnice mogu slobodno da se jave preko svih društvenih mreža koje mi imamo, mogu da dođu u pokret oslobođenje u Takovskoj 23 u Beogradu i dobit će nalepnice. To je akcija koja će trajati, koja se neće više zaustavljati. To je akcija koju znamo da izuzetno nervira Aleksandra Vučića, ali mi nismo pokrenuli samo da bi njega nervirali, mi smo pokrenuli da bi konačno ljudi u Srbiji videli, ako već ne mogu da vide na medijima, jer praktično nema slobodnog medija u Srbiji. Govorimo o ovim medijima koje narod plaća, pogotovo RTS, ovo sigurno neće tamo videti. Mi hoćemo da pokažemo u celoj Srbiji šta je u stvari Aleksandar Vučić, a on je izdajnik. Da li dolazi vaša poruka da narodu vidite neki rezultat toga? Naravno da dolazi. Mi dobijamo podršku od ljudi koji možda i ne misle kao mi, koji su protiv Aleksandra Vučića, ali ne misle kao mi i smatraju da je ovo jedna od najboljih akcija koja je u poslednje vreme uopšte postojala. Aleksandar Vučić, znamo da će odgovoriti na ovu akciju svime što ima, on će pokušati da se i fizički obračunava sa nama, mi smo spremni na to, ne plašimo se ni njegovih batinaša, ni njegovih prekršajnih prijava, krivičnih prijava. Videli smo da on pokušava da čak u zakon uvede verbalni delikt, a to je da ne sme da se vređa predsednik Republike. Aleksandre Vučiću, ako si čovek i muškarac, onda i radiš javnu funkciju, a to je predsjednička funkcija, onda nema vređanja. A ako si ono drugo, odnosno devojčica, ti uvodiš ovo što hoćeš da uvedeš, a to je to, taj verbalni, da uvedeš da niko ne sme proti tebe da napiše ni jednu reč. E, vidjet ćeš, mi se tebe ne plašimo, odnosno znamo da si ovo drugo što sam rekao, a to je da si devojčica. I mi ćemo tako i da se ponašamo prema tebi, ne u pogrešnom smislu, nego da ti pokažemo da si kukavica i da ne smeš da se suprotstaviš nikom, da prosto Aleksandar Vučić je pokazao svih ovih godina da je kukavica, da nije smeo da izađe nikome, ni jednom jedinom predstavniku opozicije na duel. On je čovek koji voli samo monologe, on je čovek koji misli da je najpametniji, da je Bogom dan da bude predsednik ove države, međutim to će mu pokazati da nije tako. Kraj Aleksandra Vučića dolazi i mi smo se spremili za taj kraj. Pa vrlo brzo, dakle, pričali smo i ranije više puta, dakle, klan Srpske napredne stranke je trenutno u raspadu, dakle, oni su u međusobnom sukobu. Aleksandar Vučić neće preuzeti od sukoba sa bilo kim u ovoj državi da bi ostao na vlasti, ali Aleksandar Vučić ne može iz svih tih sukoba da izađe kao pobednik. Dakle, budi se Srbija, mi imamo mnogo, mnogo kontakata sa našim jatacima iz bezbednosnih službi. Dobijamo stalno podatke, dakle, sve ono što Aleksandar Vučić radi, mi to već saznajemo u nekom skoro pa realnom vremenu šta on pokušava da radi i šta radi, tako da taj sistem je krenuo da se urušava i mi dolazimo do kraja Aleksandru Vučiću. Za kraj samo još jednom da pokažem ovu nalepnicu, jednu od ovih nalepnica i da pokažem Aleksandre Vučiću, mi ćemo izlepiti Srbiju sa ovim i svi će vidjeti ko si ti. Dakle, Aleksandar Vučić, izdajnik. Gospodine Domanoviću,
Znači, tom porukom možemo zaključiti ovaj razgovor. Vašom porukom hvala na tome što govorite za Srbiju. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovdje danas iz prostorije Pokreta oslobođenja, Srbin Info, Vojin Radovanović. Doviđenja.